Naš naredni gost ima pravu filmsku priču. Dostojno one Rokijeve, a možda i bolju, jer je potpuna istina. Sa 17 godina ušao je sramežljivo u ring i postao najuspešniji srpski kickbokser u istoriji. 10 puta je bio svetski i evropski šampion, mogao je da budi uspešan košarkaš ili šahista. Napisao je roman, piše pesme, ima rock grupu, ima dvoje dece i tek 35 godina, a i velike planove za budućnost. Moj naredni gost je Nenad Pagonis. Dobar dan, Nenade, i dobrodošao u emisiju. Dobar dan, bolje vas našao. Ja sada pričam šta si sve postigao, i najuspešniji kickbokser, i otac, i imaš 35 godina, i pesme, i knjige. Kako? To je prvo moje pitanje, kako? Pa znaš kako, mislim da je glavni sastavak svega ljubav. Kad voliš to što radiš, mislim, ništa ti nije teško, a kad, inače, po prirodi sam perfekcionista, kad nešto radim, volim da to bude savršeno. Kad sam trenirao kickboks, gledao sam da to budem, ono, da budem najbolji. Muzika je moja velika ljubav, veća od kickboksa bila. Kad sam počeo trenirati kickboksa, otprilike sam istovremeno krenuo da sviram gitaru. I tako isto evoluirao, kako sam evoluirao u kickboksu, tako sam evoluirao i u muzici. Naravno, imam svoj bend, 10 godina sviramo po festivalima, Oktoberfest, Beerfest, raznim festivalima. I to je neka moja velika ljubav, a nedavno sam otkrio, nedavno, tokom cijele te svoje muzičke karijere, pišem pesme i ja kao nedavno sam odlučio to malo ozbiljnije uradim. Tako da sam, evo, juče sam baš izbacio prvi single Ti si ta, koji možete na YouTube-u naći. Ti si ta. Ti si ta, tako se ove pesme. Ja sam pisao tekst i muziku, a Voj Aralica, legenda muzička sa ovih prostora koji radi Zraka Čulića, Van Goga, mi je radio aranžmance i producirao, tako da pesma zaista je od juče naišla na toliko pozitivnih komentara da sam ja bukvalno oduševljen. Malo sam imao tremu kako će sve to da se prihvati, ali stvarno sam fenomenalno oduševljen. Rekao si da ti je muzika negdje i veća ljubav bila od kickboksa, ali ipak si dostigao, najuspešniji si kickbokser u Srbiji u istoriji. Tu ljubav i talenat si nasledio upravo od svog oca koji je negdje imao ključnu ulogu u tome da ti postaneš najbolji. Da, jeste. Znaš kako, kad kaže ovo je muzika veća ljubav na kickboksu, ja kažem, na sceni bar znam da ne može niko da me bije, znaš. Mogu da me prebiju. Bez povreda izlaziš na nastupa. Da, ali imamo na sceni, mogu pogrešno da to isfalširam, malo se blamiram i to je to. Šalim se. Pa da, znaš kako, otac mi je odigrao tu ključnu ulogu, odnosno smrt mog oca je odigrao ključnu ulogu u mojoj karijeri. Znaš, kad sam postao prvak Evrope prvi put sa 19 godina, onda sam tata Jobo će biti prvak sveta, on je među vremenu umro, iznenada. I onda sam imao to neko dato obećanje koje sam morao da ispunim, pa sam postao prvak sveta i dalje svaki meč koji sam radio, odnosno svako takmičenje koje sam boksao, sam tako boksao s njim u mislima. Tako da sad ne znam, da on nije umro, možda bi taj meč, sigurno taj meč u finalu koji sam boksao, to svjetsko prvenstvo kad je on umro 3 mjeseca, posle toga sam doživio strašan nokaut u prvih 7 sekundi. I sad da nisam imao to svoje, ako zašto sam morao da ustanem i zašto sam morao da nastavim meča, sam obećao da ću biti prvog svijeta, ja mislim da ne bi ustao sigurno. Sam dobio takva 3 nokauta u ruci da sam bio ostao zalijepljen na podu. Ali sam imao to svoje, ako zašto i zašto moram da ustanem, zašto moram da pobedim. Ceo taj meč dobio sam batinu u toj prvoj godini, ne sjećam sam dobio neko, možda 30 meča za toliko batinu koliko sam dobio u toj prvoj rundi. Ali sam uvijek imao ono, u mislima mi je bila ta pomisa, obećaj si ocu, ne smiješ da izgubiš, ne smiješ da padneš. I desio se čudo da sam ga pobedio stvarno u trećoj rundi, sam ga odbacio knockdown i sjećam se da sam ga pogledao oči, da on isto nije mogao da veruje da odakle ti snage. Odakle ti snage, da. I onda svaki dalje meč, kažem, svako takmičenje koje sam boksao s njim u mislima. Tako da mislim da je njegova smrt mene predodredila, da je to postane najuspešnijih svih vremena, a mislim da iz ove perspektive sada, koliko god to ružno zvučalo, to je možda najbolja stvar koja mi se desila. Jer da nije on umro, možda bi ja, eto, bio tek neki tamo kickbokser, ali posle njegove smrti sam počeo da jako puno čitam šta je smisao života, istražujem, sad smo tu, sad nas nema, tako da... Sve se dešava sa razlogom, to mnogi kažu. Svaki taj težak trenutak u našem životu u stvari je evolucija, put ka nekoj evoluciji. Ali interesantna je priča, ti imaš rođenog brata i rođenu sestru, a tvoj otac je odlučio da usvoji još 2 sina. I negde je sudbina, to kad sam čitala, bilo mi interesantno što je jedan od njih bio super teškaš, koliko sam razumela. Pa to je, kažem, kako ta mala dela koje mi radimo, ne mora nama da se vrate, mogu da se vrate našim pokoljenjima i tako dalje, mogu generacijski da se vrate. Moj otac je primio da spava kod nas jedan musliman koji je došao iz Zenice, Jasmin se zvao, bio je bokser super teško i nimo kad je došao, kad je počeo rat, on je došao i moj otac ga primio da spava kod nas, ostaje kod nas 5 godina, primio ga, ne moće, ostaje kod nas 5 godina. Ali tvoj brat je zbog njega trenirao da se bavi. Moj brat je zbog njega trenirao boks,
rođen je moj brat. Ja sam zbog mog brata krenuo na terenu boks, pa sam krenuo na košarku, pa sam upisao slučajno kickboks i onda te sve veštine koje sam gledao. Dok sam bio mali, Jasmina i Miroslava su u stvari doprinjela tomu da ja se odmah izdvojim od ostatka masa i da nastavim to što sam nastavio, što sam uradio. Tako da, svaka to naše delo koje uradimo od plemenite delo, ja mislim da to iako je od neku večnosti, naravno to će sve na kraju da nam se sabira kad odemo tamo na ispovest. Zato sam i rekla da je negde sudbina, pošto je tako tekao tvoj put, da nije tog dela tvog oca, ne bi se ni bavio kickboksom. Pa da, to možda razmišljamo, mislim, sad, moj otac je bio futbaler, brati, imamo dve leve noge za futbol, mislim, našao. Znači, sad, tek moj sin ima, Vladimiros, tek on ima talent za futbol koji je neverovatan. Sa 7 godina pokazuje igra za stariju ekipu tamo, u Novom Sadu, u futbol klubu Derbi. I ono, mislim, tek se to sad staje genetika, nevjerovatno, ali kažem da nije, ja sam je naprimio, ko zna da li bi ja se bavio ovim sportom. Sada da napravimo neki prelaz sa ovih teških tema na nešto veselije, ako hoćeš nešto da nam otpevaš ovako, na kraju ćeš nam naravno predstaviti pesmu, a sada možda ovu novu pesmu. Jeste, da, pesma Ti si ta, kažem, ja sam pisao tekst, muziku, aranžirao je Voja Aralica i otpevali su nam, prateći vokale su nam pevali devojke iz Zagreba koje pevaju se iz Aržibonija. Tako da zaista onako pesma aranžmanski visoko kvalitetna i Voja je radio sjajan posao. Ja sam to nešto pevao niže, više Voja mi je rekao trebaš niže da pokažeš tu emociju koju u tim tonalitetima pokazujem, tako da sam otpevao na kako on zahtevao i pesma je stvarno, stvarno, eto, čuđena. Možemo onda bar refren, možeš da nastaviš tu da sediš, samo eto refren. Pa znate šta, ovo, ja sad... Da čujemo, da predstavimo taman da zainteresujemo gledalce koji nisu do sada čuli. Da, otpira se samo prvi stih. Dolaziš mi ti u san, od Boga dar za mene dan. I tako dalje. Dolaziš mi ti u samo od Boga dara za mene dan. To si ti napisao. Šta ti najveća motivacija kada pišeš tekstovi? Od koga si nasledio taj talent? To ne znam. Pojma nemam. To je neka, ne znam, intuicija, nemam pojma šta je. Neke šesto čulo moje, ali znam da kad tako neke ima inspiracije, da vam prepoznam taj period kada ima inspiracije. I on sam ostane tako na mobilom, naravno ne pišem na papir, nego na mobilom napišem, tako zapišem neku početnu temu, pa onda poslika mi se ponovo pojavi tako inspiracija da dovršim tekst. Imam baš 6-7 pesama koje ćemo raditi, tako da bit ćete neko društveno angažovanih pesama, neće biti samo ljubavnih, bit će društveno angažovanih, ali... Znate kako je, mislim da je muzika vibracija vremena u kojem živimo. Danas je muzika... Naš vreme je brzo, sve je instant, nema emocija, sve je naš nekako veštački, sve je ambalaža bez sadržaja, takva je, mislim, i muzika sa časnim izuzetcima, stvarno ima dobrih pesama, neka se izbaci nešto. Ali ja kao emotivac, kao neko koje odrasto 80-im, 90-im, ja sam ljubitelj 80-ih godina i te muzike iz tog vremena, mislim da ta muzika bila iskrenija, da je bila... emotivnija, da se ljudi, znači, nisu se plašili da napišu i iskažu svoje emocije na papir i tako dalje. Danas ti napiše pesmu, ti tamo sastavi kompjuterski muziku i to sve, znači, ide samo čisto radi komercijale, znači, tako da... Ja sam veliki ljubitelj Miladina Šobića, da koga sam na kraju i otpeva ti jeste. Da, veliki ljubitelj Miladina Šobića, zbog koji, inače, imaju izvršio veliki uticaj na moje tekstovi, na moje pesme. A isto tako sam veliki ljubitelj Atomsa Sloništa, s kojima sam imao čas, prilike da sviram, da pevam dva puta sa Bruno Langerem. Legendarnim basistom Atomsa Sloništa, čak sam jedan put pevao dok su bili u Novom Sadu, tačno na Serđevo rođendan, Serđe Blažića, Đosera, njihovog preminulog pevača sam pevao njegov rođendan sam, to mi je bilo izuzetno onako jedan magičan trenutak da biti na sceni sa Bruno Langerom i pevati u vremenu horoskopa, tako da nekako, mislim da svi imamo neke svoje utice muzičke, evo ta dva benda, Miladin Šobić i Atom Sloništa, neki koji onako utica na mene. Jel možeš da uporediš taj moment kada si na sceni i moment kada se nalaziš u ringu, kada kažu da si ti pobedio i osvrnula bih se upravo na to da si ti nakon samo 8 mečeva postao najbolji i u boksu, jedan od najboljih, odnosno među 100 najboljih. Nisam da bi ušao sam u prvi 100 među boksu, da. Kako bi uporedio te ta dva osjećaja? Pa kažem, znaš kako ti si na sceni adrenalin te radi, imaš pozitivnu tremu, s tim što imaš tu lepotu da si na sceni, da pevaš i da daješ emocije drugima,
Ja sam isto dao emociju u ringu, naravno, ali u ringu imaš opet tu drugu stranu gde možeš da se povrdiš, gde možeš da pogineš u ringu, gde imaš tu tremu da neko može te odvali od batina. A šta te onda vrati u taj ring? To sam se uvek pitala, ti si doživao mnogo ozbiljne povrede. Koja ti je najozbiljnija povreda i šta te posle toga natira da se ti ponovo vratiš u taj ring i da svoj život staviš negde na kocku? Pa, pucao, vidiš nekom božicima, pucao su mi berkade, pukao mi je nos, deo jagodične kose sam i puklo obe. Mislim, ovde sam mogo dobiti, da sam dobio još posle tog udarca, da sam dobio još jedan čevigir, oko bi mi upalo očno, od nobi mi upalo unutra, oko bi mi upalo unutra, izgubio vid, tako da noge stalno risao i šake sam lomio. Ali ne znam, tokom te 15 godina te karijere, znaš ako, svaki meč je bio neki mali delić mozaika u meni, znaš. Slapao sam delić mozaika koji je vodio do izgradnje ličnosti, personalite koje sad imam, znaš. Da li sam kukavica, da li ću ovog pobediti, da li ću se poneti nečasno u ringu, da li mogu da pobedim sebe pred ovim protivnikom, da pobedim njega i tako dalje, kako ću se nositi sa porazom. To su sve nekako mala slagalica o meni kao celini i kad sam stavio tu zadnju slagalicu ovako, kad sam spoznao šta je smisao i svega toga, te moje karijere sam napustio ring. Iz svoje priče ti imaš 35 godine i ja stičem utisak kao da si proživao tri života, a tek te dosta toga čeka. I ono što je interesantna činjenica jeste da si ti sada negde našao svoj mir, da si sa svojih 10 prstiju napravio sebi kuću. Znači sad možemo da kažemo i da si uspješan u građevini. Ne, nemoj, gledaci ću gasiti toliko, koji bre, šalim se. Jako se lepo pripremile za emisiju, morate pohvalim. Hvala najljepše. Znaš ako ja sam... Mislim da sam u tome da sam ja umetnik i u ringu sam bio umetnik i nisam pravio sam svojim rukama kuću, ali sam bio tu na gledu radova, naravno po mojim željama sam pravio. Pravio sam sam saunu, bazen, pizza, peć i tako dalje. Bio sam kod Dekije Pantelića vašeg pre dve godine kad sam otvorio pizzeriju. Volim stvarno neke stvari da radim i volim da kreativam sam, volim svoje ideje presiju da uposlim i mislim da to... Treba svako da zaviri u sebe, da pronađe neku svoju inspiraciju, da pronađe neku svoju kreativnost i da jednostavno to ispolje da da ovom svetu sebe, odnosno svoju suštinu. Tako da danas vlada vreme, a kao malo pre što sam rekao, ambalaža bez sadržaja, znaš. I to je jako tužno danas, što je tako sve instant, sve smo, svi smo nešto, žudimo za nekim materialističkim načinom života, sve to nastavlja trag. Jedino što ostavlja trag na kraju su emocije, dobra dela i neke tako lepe stvari koje radimo. I samo za kraj razgovora, pošto smo čuli u čemu si sve najbolji, da li bi ti rekao u čemu si ti najbolji? Ja imam svoju pretpostavku, a to je da si ti najbolji otac. Pored svega što si postigao, ti si otac i imaš ćerku i sina. Da, Vladimiro si tese, da. Pa to je jako, jako... Jaka reč, najbolje, znaš, hvala ti na tome. Za njih ti si najbolji otac. Da, trudim se, stvarno se trudim da dam, da im ulepšam to detinjstvo maksimalno i oni su moj smisao života sada trenutno. Naravno, mislim da je smisao života evolucija svesti neke i neki duhovni rast, a porodice i deca nam služe samo kao sredstvo da možemo da razmenim to bezosnovnu ljubav. Ali trenutno sam i smisao života i svaki trenutak slobodno provodim s njima i bukvalno kad ih, pošto sam razveden, pa kad ih ostavim kod žene, ne znam, taj dan sam cijel dan s njima, ja uveče zovem u 9 sati na fiksni kao, šta hoćeš da kažem, pa da čujem deca mi poželim lako noć, kao da li si rela, ne znaš. Tako da, to je to. Nenade, hvala na divnom razgovoru i što si bio gost emisije, želim da ti kažem, sada možeš da se smestiš. Ja ću vam osvirati samo jedan deo, jedna pesma Miladine Šobić i Moja Miljena. Naravno, izvolite. Hvala. Hvala što ste ostali uz emisiju, želim da ti kažem do kraja, sutra nas ponovo gledajte, bit će moja koleginica Marina Kotevski, sada uživate u Nenadovoj pesmi i ostanite uz nas, slede vesti B92. I sad ne znam kako je dovedoh one noći do studentske sobe. Ni sad ne znam kako krajnje legoh, bješe ljeto na njoj malo robe. Sva pokisla od letnjega pljuska, iz lica se kotrljale kapi. Tanka suknja kukovima uska, gladna kuja za kurjakom vapi. A nije
je znala da sam pjesnik i da može u stihove moje Aši Hajša u najboljem dobu uđe u njih baš kroz moju sobu.